kad? Do kraja časa i na velikom odboru. Kaži ti nama, pile moje, koliko je trajao 7-godišnji rat? 7-godišnji. 7 godina. Bravo. A ko je učestvovao u Francusko-Pruskom ratu? Francuska i Ruska. Pruska, bravo. Kaži tati da je prase bilo odlično. To je znanje, deco. 5 ko vrata. Duška, kad završiš... Da, stižem. Samo to da mu ne napade ovaj gimnastičar. A ona se kao brani, a? Da vidimo, da li se madam Minić spremila da popravi ocenu? Da li će da nas udostoji tačnog odgovora? Jesam, profesorka, spremna sam. Vidjet ćemo. Po kome je dobio ime i kad je prvi put upotrebljen top Debela Berta? U avgustu 1914. godine pri opsadi Liježa ime dobio po ženi fabrikanta krupa koji je proizveo top. Ovo je lako pitanje. Kog datuma je to bilo? 4. avgusta. Nemoj. U koliko sati? Podne. I ovo je lako. Sad ćemo nešto teže. Koliko sinova je imao trojanski kralj Prijam? 50. 50. Da čujemo njihova imena. Prvi. Šta je, imamo neki problem? Roknut ću se, ne mogu da se smijem. Pazi kakvo telo imaš, šta kažeš na fotku? Meni malo čudno ti milioneri što dolaze basom. Maja, vozač mi ima artritis kokoš. Što ga ne dovede tim artritisom? To nisu kola, to je bolest. Šta misliš koliko kratko suknju da bučem? Hoćeš nosiš kaćice? Hoće za početak. Onda duže. Damire, da mene... Gle, stara, nisam sad u poziciji za pričat. Kaj sam imao tražiti curu u drugoj zemlji? Pa hodao sam s pol Zagreba, nikad te nijedna nije bila dobra. Ti meni ne mreš objasniti kaj sam njemu mulja, ja sam pilot i milijunaš po vama. Meni je sasvim lijepo biti bankarski službenik, one tajnije kuće nas ističat. Evo, mama, čekaj me, ajde, oženit ću se jedan dan, ajde, Bog. Evo. Pa kad nisi tada trebaš tati da donese daske iz preduzeća za prasu. Kakve daske? Drvene, mi smo pekli prasu. Ma vala jaja neće peći prasu. Onda će na popravni. Provali ovo. Ja moram odmah. Pa gdje ćeš sad? Sad ili nikad, pođi za mnom. Šta misliš, prvo malo da se foliram ili odmah da ga napadnem? Profiliranje pa napad. Keva, kaži. Šta si razbila? Šta ti je rekao? I sad si otišao kod babe, a? Pa čovječe, dolazi mi dečko iz Zagreba, ne možete jedan dan da budete normalni. Ne mogu da verujem koji bolidi. On je rekao da je debela i onda su razbili sve po kući. I sad je on otišla kod bake. Da. A što misliš da maznim je nekog iz Zagreba preko interneta? Majo, koja si ti pačenica? Šta to pišeš? Testament, nešto me steglo. Šta ti fali? Boli me srce. Ne brini, tebe ne spominjem. A ako me misliš da ostaviš Alibabino blago? Pa mislila sam da ostavim detetu koje me više voli. Nemoj mi tu dubiš nad glavom. Nemoj mi dubiš! Čoveče, Miće i Verova, ti nisi normalna, bolje vedi Damir u zoološki vrt kod hijene, reći ovo su moji roditelji. Molim te, samo danas. Alo, to su Miće i Vera, bolidi. Pa mene su baš cool, pa moji su se pobili, nemam drugo rješenje. Ej, Maco, Miće se sapličao bečični telefon. Pa šta? Vera, Samo ste mi falili. Znam, zato sam i došao. Čovječe, oprašta se od porodice. Putujete negdje? Idem, spite nešto. Može, slušam. Kako mogla da odredim koja me ćerka više voli? Umrete, koja više plače, ta vas više voli. Kako mislite da umrem? Lako, a? Da, što mogu se pravi da se mrtva ili ono kao umirem. Alo, Maca, Bog Maca, čuj, umreću dok te ne vidim. A kad je moj vozač baš sad morao dobiti artritis, pa ne vjerujem sam sebe voziti, to je paradoks, ja? Čuj, ja sam u roamingu, a to malo košta. A takvi smo mi milijunaši škartine. Vidimo se, koliko ima do Beograda? Nijem pojma što pitaš. Pa požurimo. Zaključaj vrata. Sigurno, nego šta, nego ću je zaključam. Eto, druga deca, mole da im bude majka, samo sam za tebe i tvoju sestru monstrum, zato što ste nezahvalni. hoćete? Naravno da hoću. Maja, prestani da se kreveljiš, valjda svako ima prava jedan dan u životu da ima normalne roditelje. Moj dan nikako da dođe. Tete Vera, ja ovo sa Damirom sad sam krajno ozbiljno i hoću da ga gradim na čvrstim temeljima. Tebi, Maco, rekli smo si tajni agitom laži roditeljima da ne govorimo. Svi sam Pamela Anderson koji Šta se nakačila fali Pameli Anderson? Šta Ništa ne fali, Maci fali, svi se potraži bilo Ne brini ti za Maci, ne sisaš, ti nemaš dupe i ljubomorna si na mene i Macu. Maco, dušo, pazi da ne zakasneš, dušo. Izvinite, stigao ovaj iz Zagreba? Ja sam iz Zagreba. A dobro, mama, vratit ću ti soma kuna, ajde. Neću pit gazirano, dobro, ajde, Bog.
Nisi ti valjda Maca? Ja sam pišitelj Demac. Ti si kao Damir. Damir, piše ti Damir. Pilot. Pilot, a gdje je tebi ostatak tebe? Gdje su tebi trbušnjaci, bicepsi, tricepsi? Ja biceps se mogu napumpat, a kaj boš ti s tom dvojkom? Daj se pogledaj. Pogledaj se ti. Pogledaj se ti. Lažovčino. Isus, ovako niko nije uvrijedio. Tek se zagrebam. Što tući? Što ne, hoćeš ti? Ajde. Ajde ti. Ajde, može, evo samo da kupim cvijeće. Jeste sigurni? Na 100%, vaše je samo da objektivno sagledate koja je više patila za To mnom. poigravanje dečijim dušicama, osjećam se kao doktor To Mengele. je za njihovo dobro. Jeste sigurni? Jao, Jovanoviću. Ovo je fantastično. To je fantastično. Isprve sam naša tipa koja mi potpuno odgovara. Imamo iste poglede na život, ložimo se na bekama, hoćemo vodi Monte Carlo. Sutra će se vidimo. Kako izgleda taj nesrećni? Bolimo ovo. Prvi put sam našla srodnu dušu, fizički izgled mi nije bitan. Bre, Maca našla iz treće, ja iz prve. Dečice, Šta je bilo? sad će na televiziji naučno-zabavna emisija. I naučna pa zabavno ste normalni. Nisam normalan, a tema emisija kako da noge budu duže, grudi veće, a usne puni, ali sve na naučnoj osnovi. Jel? Pa da ćeš duže od ovih. Kakve su ovo gluposti? Kad ćemo za grudi? Ću odmah poslije... Ako ovo nekne za 2 minuta, ja palim. Jo, Vera, šta vam je? Jao, tako mi nešto Šta vam je, Vera? E, to ne kremi što može na švane, to su će nas reakcije silikona. Ja gušim se. Udi kad si već dođe. Isuse, kao? Vera, Kjeva. Gospođo, što vam je? Ništa, srce, je li krmače jedne? Ja ovdje umirim, život sam vam dala. Neko dupe da pomeri. Što dereš, Vera? Gospođo, trebate pomoći? Trebam, hvala. Ja sam Damir, evo ovo je za Ja vas. sam Vera, psiholog, jao, hvala lepo. Jao, Maco, kako ti je lep, Jovanović, je lep Damir. Mislim da se Janja malo štrecula kad ste pali. Ne, to je bilo U kad je ušao svakom Damir. slučaju ove vas mrde. Prefrigano to, naročito Janja. Uzmite lekove. A ti si baš iz Zagreba? Sjela ćeš prolaziti. Gdje ti to? Centar A sam. šta ste spopali čovjeka? Može jedna kafica da se Hvala, osvije? ne pijem Dobar kavu. dan, ne vi ste? Bok, ja sam Došao Damir. kod nas iz Zagreba. Dakle, Iz Zagreba, ne? a što? A zbog vaše kćeri? Majo, da nisi trudna. Pa ne zbog nje, zbog druge. Zbog Janje. Mene, tata, zbog mene. Kako zbog tebe? Što lupaš, Maco? Nikako da me prihvati, to zato što sam ja Verina ćerka iz prvog braka. Maca, mogu malo Kako prvog braka, o čemu se radi, ljudi ništa ne razume. Šta kažeš, lep Damir, a? Ama gde lep? Vera, kakva je ovo ludnica? Mi smo sada Macini roditelji, što su njeni pobili, ti jasno. Nije. Stara moja, ja sam mislio da je moja familija najgora na svijetu. ko sam ja? Tajni agent, ne? Vreme ti kažem istinu, ja sam ovdje u undercover operaciji. Kaj? Ovo, to su ti banda, dileri, razumiješ? Ja sam se ubacila kao njihovo dete. Kaj nisu skužili da ima jedno više? Što manje znaš što duže živiš, stežemo obruč, kapiraš alfabeta. Kužim I bez alfabeta, nagrade pokret. Maco, sreće tatina. Malo mi je skočio holesterol, pa sam zaboravio da imam treću ćerku. Mogu bi ja u hotel. Ma kakav hotel ostaješ ovdje, spavat ćete u Verinoj sobi. Znači, mama? A ako treba kod A mene? ja baš i ne bi ako... Ma ti ne znaš šta bi, ostaješ ovdje. Čoveče, ne mogu da verujem. Isti omljeni film Troja, isto omljena knjiga Magreće godine. On je tako na mojoj talasnoj dužini. Ja moći da liči na Brad Pitta. Meni malo čudno što oba otkidate na teletabise. Mama, Maja je naša frajera na internetu. Ne govorim sa vama, za srce ste me ujele. Ne znam samo kako. Kako? Čovjek dolazi iz Zagreba, ne spasava vitamanite, čips, spijevice. I idi kod tvoje maci, nemoj nas da smaraš. čekam sutra istoriju. Što? Seko razbijam. Ne brini, ništa, sve je pod kontrolom. Koji je ovo kat? Prizemni što? Pa može se skočiti u slučaju nužde. Smiri se. Ma smiren sam, Maca, kaj ne bi bio smiren? Dođem u Beograd upoznat curu iz snova, završim undercover alfabetom. pričaj mi malo o avioni. Avioni? To su ti velike čelične ptice. Neće li nas ubiti ako uđu? Neće, jesi me poljubio? Ne mogu, nervozan sam. Nisam se nikad ljubio okružen dilerima. Mene to baš pali. Joj, mene. A gdje je tu toalet? Pa ubi ga! Pa zašto nek ja da ubijam? A zašto ga ne ubiješ? Pa gadim se. A si mi ti fina. A evo ga, svu me izujedo, pogledaj ga, pun krvi, a? Fuj. Hajde, čoveče, ćeš leći više. Samo da ovu cigaretu završim. Miću. Mići. Ne misliš ti valjda da zloupotrebiš ovu našu situaciju, a? Ne, mi na pamet. Ne razumijem o čemu pričate cijelu noć. Si balav. Ko je balav? Ti. Ej, Max, ne strašno ne sise. Pamela Je Anderson. bilo nešto? Biće ofrka mi, baš mi se sviđa, nisi trebala ga laši. A da mu za promjenu kažeš istinu? Od kad s frajeru Ja govori bi mu istinu? rekla istinu. Što si kreten? Pa više taj kreten snimio, a? Ujebote. Maco provali ovo koji perverznjaci. Ko je to? Jajna profesorka istorije, profesor Ja, što fizičkog. mislite, koji će ocenu dobiti? 5. 100%.
Još si živ, sine Damjan? Živ. Naučio te mac? Naučila. Željno pojede. Evo, vodim te tamo malo. Može samo kaficu. Može, kava, može. Si pilot? Kaj? Da, pilot. Ajde, Stričak Mićo, kakav je vaš posao? Krvav, sine, krvav. Kako to mislite krvav? Ma kažem krvav. Moram da se spremim. Mama, dobri su, krasni, gostoljubivi jako. Mala je super. Ajde, mama, nahrani papiku, danas dolazim danas. Danas dolazim, ajde, bok. Ajmo na stanicu. Čekaj se, daj tu spremi. Ima nikoga Štimano, kako si, Damire? Bježite, čovječe, spašavajte se. Što? Ovdje su ubojice, obruč se steže. Njima nema spasa. Jedi, Damire, što ne jedeš? Nemojte to, jedan. Pa do kad više Do kraja polugođa. Danas ćemo da protresemo malo srednji vek. Janjo, jesi li ti najzad nešto učila? Šta je smešno? Šta radiš? Šta radiš? To skidaj te noge sa stola. Kakav je to? Kako oko? Šta? Gledaj. I šta kažeš? Odakle ti to? Boli te oči, ti pošaljem mužu na mobil. Nemoj, molim te. Evo ti idemo malo gimnastike. Kakve gimnastike? Ovako, ajde, 1, 2, 3, nemoj 4, Janja. ajmo, idemo brže, 1, 2, 3, 4, 1, brže to. Pusti žena malo mora da mrša, 1, 2, 3, 4. Dušice! A tu si ptičice, dođi ovamo. Što? O čemu se radi? Pa dođi bre kad ti kaže Janja. Ajmo polazak! Doći ćeš u Zagreb. Doplivaj će ako treba. Maca. Nisam znala da će bude ovako lepo. Ja sam mislio da će biti dosadno. Moram što ti kažem, nisam baš bila iskrena prema tebi. Kaj si udana, imaš dijete? Ne. Ali si žensku? Jesam, ali nisam tajni agent. Nisam ni ja pilot. Jo, super, ja mislim da je iskrenost preduslov za dobro vezu. Apsolutno. Da, a čim se ti baviš? Ja sam ti radnik u banci, ti? Aha, podobranac, ja sam podobranac. Ćao, jedan macchiato. Evo odmah. Janja nije još stigao. Na 100% dogovorili smo se da čekam da ga vidim. Ajde, pali. Jesi ti Maja? Što? Ja sam Nikola, imamo sudar. Kakav je sudar? Sjeti se, čet, mi se praviš ludo. Ding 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 ding.